osnivač OpenSea je stvarno onako velika odgovornost, zato što posle godina i godina zagovaranja konačno smo dobili priliku i poverenje od strane institucije i zaista odrešene ruke da pokažemo koliko kao sektor imamo kapaciteta, da pokažemo u stvari da ono što zagovaramo godinama da je potrebno u ovom sektoru, a to je znači kontinuirana podrška i održivi sistem, da to zaista može i da se ostvari. Mi smo s podrškom OpenSea oformili dve sekcije na tu temu. Jedna je bila folklorna sekcija i dan danas aktivna, a druga je pozorišna sekcija. Mladi nose sa sobom određenu energiju. I ta energija kada se pravilno usmeri, kada postoji određena, odnosno adekvatna podrška za nju, ona zaista može da bude vrlo konstruktivna i zaista pokretačka za sve nas i za ceo naš grad. Novi Sad u ovom trenutku nudi prostora za svakoga i za sve ono što želite i da radite i u čemu želite da učestvujete i ono što želite da naučite, zaista postoji prostor i mogućnost. Sve što treba jeste da pokucate na vrata i neko će vam sigurno otvoriti. Ovaj trogodišnji projekat je stvarno za nas bio pilot projekat koji me mnogo pomogao. Mi smo oformili dve sekcije koje reprezentuju određenu tradicijsku kulturu romske populacije. Ja mislim da je to ono što je OpenSea zaista nekako dobro načeo, odnosno pokrenuo u ovom periodu i zaista jeste dobar moment nekako i sad i nadalje držati taj neki zalet koji smo uhvatili i insistirati na tome da mora da postoji ta povezanost i na nivou programa i na nivou direktnog rada sa mladima. Kontinuitet u radu sa mladima i animiranju mladi je osnovni preduslov za uspešnost realizacije određenog projekta. Mislim da će i ceo OpenSea tim nadalje funkcionisati nekako u saradnji sa svima nama iz drugih organizacija i zaista se radujem. I ovom narednom periodu mislim da smo stvarno postavili dobre osnove i mislim da sad samo može još bolje. Moć udruženja je vrlo minorna, mi smo tu bili samo inicijatori i posrekači svega toga. Jednostavno, bez šire podrške i razumevanja institucija, nema tu većeg uspeha. Moja poruka za mlade jeste da ne odustaju, da istražuju, da budu radoznali, da budu otvoreni i da nastave da budu energični.